Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video kako da olakšate sebi život. Ovo se odnosi pre svega na mame, a zašto mame? Zato što smatram da biti mama ne znači baš samo to, već nosi i milion nekih drugih manje lepih stvari, a to je spremanje, čišćenje, nabavka namirnica, pravljenje obroka i kažem možda još milion stvari koje sada trenutno nisam uvrstila u svoj spisak. Elem, ja mislim da vam mogu pomoći da vam život bude mnogo lakši, pogotovo mamama koji imaju možda i više dece, pritom su zaposlene i u nervnom rastrojstvu, naročito kada krene škola i vrtić, jer treba stići sve na vreme, da bude ručak, doručak, večera, pritom kažem milion drugih obaveza vas čeka. Tako da bi ja sada odmah krenula sa svojim spiskom. Pod broj 1, mislim da je jako dobro da subotom, na primjer, napravite plan obroka za sledeću radnu nedelju, odnosno 5 radnih dana koje vas čekaju. A zašto? Zato što pre svega u subotu ili u tu nedelju možete otići u nabavku upravo tih namirnica. Ne morate da lupate glavom u ponedeljak šta ćete jesti utorak ili šta ćete utorak da pravite za sredu. U svakom slučaju smatram da ideje, ako nemate, možete naći na mom kanalu gde sredom izbacujem po 5 različitih ručkova. I šta je dobro što ti ručkovi većinom mogu da se jedu i po 2 dana, znači ne morate da pravite, odnosno da kuvate svaki dan. Ili recimo ukoliko odlučite da napravite pohovano meso, možete da vidite da samo napravite neko dodatno varivo za sutradan. Elem kažem, obavezno pogledajte kako to izgleda na mom kanalu u mojim videima nedeljni ručkovi. A kako izgleda plan samih obroka, odnosno kako ga ja pravim, možete vidjeti sada. Druga stavka vezana je blisko sa prvom, reč je ponovo o hrani i vašem investiranju, ako već nemate, u odgovarajuće male posudice šerpice za vašu decu. Odnosno, plan je da određene porcije hrane rasporedite u te šerpice u zavisnosti koliko dece imate i stavite ih u frižider, tako da vaša deca sutradan mogu da podgreju u toj šerpici, da li na šporetu ili ukoliko je za mikrotalasno još bolje. I znate tačno koliko su pojeli. Dobro je što, kažem, oni se ne petljaju da presipaju iz neke veće šerpe u manju, već, kažem, imaju te male šerpice. Ukoliko imate recimo više dece, nalepite nalepnice s njihovim imenom i, kažem, stavite na vidno mesto u frižider, tako da će starije dete moći lako da podgreje i mlađi. Vi ne morate da razmišljate o tome koliko su oni pojeli, a znate da su ručali i da pritom nisu napravili nikakav džumbus i haos u kuhinji, znači ostaje sve onako kako ste vi ostavili ili bi bar trebalo. A kako to izgleda, pogledajte. I došli smo do broja 3, odnosno treće vaše životne olakšice. U svakom slučaju, meni je mnogo to značilo kada mi je dete pogotovo bilo manje, da ga naučim da, kažem, da poštuje neki red i da se uči nekim stvarima. To možete bukvalno da krenete već od 3. godine, a to je da napravite listu, odnosno na jednom velikom papiru da iscrtate sve što bi on trebao da uradi tokom dana. Znači, otprilike buđenje u toliko i toliko sati, pranje zuba, doručak, pospremiti igračke, obući se,
ili šta već vi smatrate da treba, zavisnosti, kažem opet, od uzrasta deteta. U svakom slučaju napravite tako nešto na jednom većem papiru i okačite recimo na vrata kupatila ili njegove sobe. U svakom slučaju taj papir treba da bude što šareniji, znači iscrtan sa različitim flomasterima kako bi tom detetu to bilo zanimljivije. I kada god nešto odradi, da stavi plusić pored toga. Kažem, meni je ovo značilo, kako to izgleda, odnosno kako je izgledalo kada je on bio manji. Ja ću vam sada pokazati. Moj sin ima 11 godina, tako da ovo više ne radimo, ali je ovo itekako pomoglo da bi se stvorio neki, da kažem, red u svakodnevnom životu, pogotovo kada je došla škola, druge vanškolske obaveze, aktivnosti. Tako da smatram, kažem, da je ovo nešto jako dobro da se dete od početka uči šta, kako i kada treba da se obavi i uradi. Takođe, ukoliko vaše dete devojčica, one to vole, možete da im date i stikerčiće, tako da pored izvršenih zadataka u toku tog dana lepe i stikere. Ja sam pokazala da deca obično što vole da crtaju, da li je to samo da štikliraju, devojčice srce, dečaci možda neku kocku, zvezdicu, uopšte nevažno, bitno je da imaju tako flomaster i kad izvrše neki svoj zadatak za taj dan, da štikliraju, stave stiker, šta god, uglavnom da poštuju ono što ste im zadali da urade tog dana. Četvrta stavka, ovo se isključivo odnosi na vas, mada i ne, opet moja greška, jeste da u toku dana ono što možete i stignete odradite. Znači, svi mi znamo da uglavnom spremanje kuće svi ostavljamo nekako za vikend, i kuhinju kao sklonit ću ovo, pospremit ću, usisat ću. I uvek taj nekako vikend mnogo brzo dođe i još brže prođe. I mi ili smo zaista ceo vikend se zaglavili sa vešom, peglanjem, pranjem, usisavanjem, a to zaista ne mora tako da bude. Znači, bukvalno gledajte kada skuvate ručak, tako bar ja radim, da odmah sklonim iza sebe, očistim taj pult, ukoliko dole ima mrvica, na brzaka, da li samo krpom obrišem ili stignem i da usisam, kažem, nevažno je, nekada te radnje vam traju bukvalno 2 minuta, a trajaće vam 2 sata ukoliko vi dozvolite da vam kuhinja bude sva u mrvama, neredu, jer će te mrve da se prenesu i u dnevnu sobu, dečju sobu, znači svuda će ih biti, tako da ćete vi zaista morati detaljno da usisavate za vikend, što kažem, ne mora da bude slučaj. Takođe, decu naučite i dajte im zadatke, što da ne, da i oni pospreme svoju sobu, malo starija deca da mogu da je obrišu ili da slože svoj krevet, posteljinu, znači ono što je za njihov jednostavno uzrast, vama će značiti mnogo, a kažem i njima, jer red neki mora da se zna i da se poštuje. Ja recimo na Pinterestu sam videla fenomenalno, tako da možete tamo da vidite po uzrastima šta deca u kom uzrastu treba da znaju da rade i šta bi morali da rade. Znači, znam da svi mi gledamo da zaštitimo decu i od slanja u kupovinu, bacanja đubreta ili ne znam nija šta, što je velika greška, tako bar kažu psiholozi. Tako da pogledajte, nađite na internetu, imate sigurno bukvalno od, ja mislim, 2 godine čak deteta,
pa nadalje i u pubertetu, šta treba da urade u toku dana. To se odnosi naravno na pomoć u kući. Tako da ja ću sad da vam pokažem otprilike šta ja uradim u toku dana, znači neposredno posle kuvanja ili u prolazu. Takođe da, ako stignete taj dan, ispeglajte i 2 majice, da svaki dan opeglate 2 majice, verovatno vas vikendom ne bi ni dočekao veš, ovako vas verovatno dočeka brdo neispeglanog veša i vama se verovatno plače od muke kad vidite, kažem, šta vas je sve snašlo. Tako da gledajte da odradite i najmanju stvar koju stignete u toku tog dana, bit će vam lakše, verujte mi, za vikend. Stvar, ponovo se odnosi na red, takođe vas, vaše sve ukućene decu, jeste da u hodniku ostavite da li neku veću korpu u kojoj će biti papučice ili patike ili rančić za vrtić ili gde već treba da ide, tako da deca znaju da u tu korpu treba da odlože svoje stvari kada su došli ili da se u toj korpi nalaze njihove stvari kada trebaju da krenu iz kuće. I naravno, opet kažem, ovo se odnosi pre svega na malu decu vrtićkog uzrasta. Znači, kada kreće u vrtić, kada se obuvu svoje patikice, cipelice, svoje papučice, da odloži u tu korpu. Ili onu varijantu koju sam vam pokazala, da štedi prostor, jeste ono za obuću. Sada ću vam ponovo pokazati ako ne znate o čemu pričam. Takođe, opet, ukoliko imate više dece, možete na tome da napišete ime, tako da oni znaju kada izvade svoje cipelice, da tu stave svoje papučice, i obrnuto kad dođu kući, jel, da tu stave svoje cipelice, a obuju svoje papučice. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, nadam se da sam vam pomogla i da ćete u buduće zaista imati više vremena za sebe, pa makar odlučili da spavate ili da se šetate malo još dok je lepo vreme, šta god, možda neku da stavite maskicu na lice. Na vama je da odlučite, ja sam bila tu da vam pokažem da zaista možete imati više slobodnog vremena samo ako se bolje organizujete. Tako da ukoliko vam se dopao ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal, zapratite moj Instagram profil. Naravno, u komentarima mi pišite obavezno šta želite da vam snimam, a ja vas dotle sve puno ljubim.